Svima, ja sam Aleksa Arsenov iz Novog Sada i pročitat ću vam dve pesme iz moje prve zbirke poezije pod nazivom Sanjati, koja je posvećena mojoj majci. Voleo bih da zavirim u tvoju devoječku sobu, dok uvijaš kosu, stavljaš svetlo plavu senku na kapke, očiju kao u srne. A cela soba 2 sa 3 miriše na red jeans. Voleo bih da sam stranica tvog dnevnika, da na belom papiru mastilom napišeš svaku svoju bol, da je proživimo zajedno. Voleo bih da sam pramen tvoje kose, svilena nit lila haljine. Voleo bih da sam tvoja pesma, pesma o ljubavi, da živim između stihova. Voleo bih da sam ti mogao biti prijatelj, rame za plakanje, uteha kad nikog nije bilo tu. Onaj jedan prijatelj koji ne odlazi. Da sam 30 godina stariji, bili bismo ti i ja protiv celog sveta. Ne, ja nisam najveći uspeh svoje majke. Niko nije. Naše majke su imale živote i pre nas. Imale su svoje snove, želje i strahove. Imale su svoje prve ljubavi, svoje depresivne epizode. Pesme na kasetama u kojima su se pronalazile. Omiljene lakovane cipele. Pisale su pesme, pisma sa poljupcem i tragom parfema. Imale su postere po celim zidovima, obožavale su Toma Cruza. Imale svoja prva pijanstva i čitav život pred sobom. Njihovi životi nisu počeli nama, ali nažalost, nekada su se završavali, kretali u sasvim drugom pravcu. Naše postojanje nije podrazumevano.